Šetam i pričam uživo selo Belica. Generacija gimnazije, rođena 55 godina, je generacija koja slavi sada završetka gimnazije. Nesvakidašnje mesto, zaista. Ovi ljudi su mogli sebi da priušte, sigurno da budu na luksuznim mestima, u hotelima, restoranima. Međutim, oni su odlučili ovde u domu Milana Milenkovića u selu Belica da proslave ovu godišnicu mature. Verovatno sada vi prepoznate mnoge ljude ovde koji su iz Jagodine, ali neki ne žive ovde u Jagodini. Međutim, bliže sa ovom generacijom upoznaće nas i da prozove ove koji su ovde, Vlada Jovanović. Vlado, mikrofon je tvoj. Malo tiše. Jedan aplauz. Ja sam teo sa svog mesta da predstavim ko je sve ovde, međutim, Miki mi kaže da je pokrenio od najlepših u četvrtom razredu, od mene, od Cece, od Bebe. Ajde, izvini, Bebo. Ja sam predstavljen, s moje desne strane je Ceca Nikolić, Ničigen Miki Ilić, Adam Urošević, dugogodišnji predsednik kickbox kluba, Palmini Tigrovi, Miroljub Aleksić, zvani Čele Ljupče, Čele, da bome. Koji nije došao s pačekom. Da bome. Da bome, Mira Živković, profesorka matematike, Zorica Marković, Beba Devoječko Stanimirović, a onda Stevan, pardon, Jelena, dobro, Jelena, Zorica Tišma, Gordana Spasić, Sergej Ćirković, Saša Tošanić, Mile Jakovljević, Momčilo Savić, Životije, Žoto, kako ti beše prezime? Stevanović, dobro. Stevanović, kaže. Ko je ovaj? A, Radović, Radoje Popović, Mira Pavić, Radmila Strenka, Ljiljana Beronja, glavni organizator Mila Dabić. Za Mila, aplauz. Da vam. Beba Vulić i glavni domaćin i đak generacije Mila Milenković. Ali da iskoristim i ovu priliku još jednu. Mi smo, generacija je kupila jednu umetničku sliku. Sad ću ja da Mili dam da mu preda, a naša je obaveza da ide ovako i da se svi pozadi ispotpisujemo. Bravo. Jel može? Može, hvala vam. Dobro, dobro. Ček ovako, pa neka ovo što se istrepa da stavi bar u kesu. A? Ovo je što radi u Jugobanci s Milom. Umro je. A, bre, Moma Popović. Moma Popović, aha. Mila. Evo, kesa da se papir baci. Ali pa tu je bila piljarnica mog dede, bre. Da, bre, deda Vila je ova piljarnica, da. Autor je? Pa to Mila, to smo mu sedeli, šta da mu se kupi? Njegove čerke, ja mu znam, ona stanuje tamo. Ne znam na koje, ali tamo stanuje, iznad apoteke.
Ja imam 4-5 slike njegove. Ne su sam kupio što je poklon. Sa posebnom pažnjom. Moću sa posebnom ljubavlju pažnju da rečem. Da, da. Hvala vam, generacija. Evo, sada ćemo mi, Milena, da nastavimo ovaj druženje u emisiji Šetam i pričam. Godinama ste pokušavali da, po znacima navoda, nagovorite generaciju da ovde kod vas proslavi, bez obzira što ste mogli na nekim drugim mestima da se okupite, je li tako? Tako je, tako je. Ja sam obećavao sam, međutim, živeo sam u Beogradu, Beču i šta je znam i tako dalje, gde me život naneo, i sad sam otprilike veći deo tu, mada u Beogradu ili ovde, i onda bila mi je želja da, eto tako, napravio sam jedan ambijent u nekom etnom stilu, da se što kaže, družimo lepo, da nam bude prijatno i sve ostalo. Da. Nadam se da će biti prijatno. Koliko ste imali, rekli ste da ste živjeli i u Beogradu i u Beču, koliko ste imali vremena da dolazite ovde, očigledno da ste imali kada ste napravili ovako, kada ste sačuvali ovaj roditeljski kutak ovde u selu Beču? Znate kako, imao sam vremena, uglavnom kad sam otišao u penziju, pre toga sam manje, ali kad sam u penziji, onda sam se posvetio ovom delu ovde, da tako imam recimo ovde negde oko 60 rodnih drveta, da razni koje ja lično gajam i tako dalje, i tako da ja uživam u ovom. Da, dosta je bilo i Beča i Beograda i svega toga. Da, vi ste, kažem za vašu generaciju, vi ste se do 50. godine mature svake godine, bilo je u prve subote juna mesta da se okupite. Pa onda pravili ste pauzu o 5 godina, ali sada na 5 godine je bilo obavezno. Jeste, ali ja sad predlažem, pošto smo eto 55 godina mature, da nam kao jubilarna, a sad predlažem da nam svaka bude jubilarna, obzirom da nam godine idu brzo, da nam svaka sledeća bude jubilarna. Evo ovde je jedan lep spomenar pripremljen, da se svako potpiše, a ja ću da pročitam ovako, ko je domaćin ove ovde proslave 55 godina mature Jagodinske gimnazije. Milan Milenković, rođen je 28. avgusta 1950. godine, bio je u odeljenju 4-5 u gimnaziji, žive u Belici, Jagodini, Beogradu, Beču, radio kao poreski inspektor u Jagodini, i ono još što piše, dakle piše šta sve imate od dece, od familije, da. To će svi imati obavezu da napišu i da bude jedna lepa zajednička uspomena na generaciju koja evo okupila se, i vidim da ima zadovoljstvo ovde. Uspeli ste da ih ubedite da je ovo zaista prijatno mesto koje može da pruži zaista uživanje, da ne smeta nikome, a da se vi osjećate kao kod svoje kuće. Kao kod, upravo ja, to mi je najveća želja, da se svi osjećaju kao kod svoje kuće. Hvala vam lepo što ste ugostili emisiju Šetam i pričam. Ide potpis ove slike koje ste dobili na poklon. Lepo je ovako videti generaciju sada, ko je mogo da dođe, došlo je, ko ne, doći će na 56 i... Na 60-u, nadam se i 70-u, valjda. Da, gosti, mislim, Šetam i pričam, bila je generacija 55 godina mature Jagodinske gimnazije i njihov domaćin ovde u prelepom ambijentu u selu Belica, Milan Milenković. Toliko za emisiju Šetam i pričam, a normalno ovde se nastavlja slavlje uz Džeja i njegovog brata, uz muziku, pa sada dok traje, trajaće.